Kada nekoga volite, najbolje je to jasno i reći. A vič kada da kažem, ti mi se... Najdirektnije što umete. Meni treba neugodno. Ti si, znači, space shuttle ovdje za Balkan cijeli. A jesi skontala što sam te? Iako sve bude u redu, neko će se radovati, a neko tugovati. Teško mi je, stvarno mi je, prete. Ja sam se u tebe zadubio.